shvatili ste da velika međunarodna solidarnost u stvari ne postoji. Evropska solidarnost ne postoji. To je bila bajka na papiru. Ja sam danas uputio posebno pismo, jer mnogo toga očekujemo i najveće nade polažemo u jedine koji mogu da nam pomognu. U ovoj teškoj situaciji to je Narodna Republika Kina. Uputio sam pismo predsjedniku Siju, gde sam ga po prvi put u nekoliko navrata i zvanično, što Kinezi znaju šta znači, nazvao ne samo dragim prijateljem, već i bratom. I ne samo mojim lično, već i prijateljem i bratom ove zemlje. Mi od danas, kao što znate, ne možemo ni da uvezemo robu odlukama Evropske unije. Ursula von der Leyen je to rekla malo pre. Ne možemo medicinsku opremu ni da uvozimo iz zemalja Evropske unije. Nemaju i oni dovoljno. Iz kože bih iskočio. Tu su odluku doneli ljudi koji su nam ovde držali predavanja da ne treba da kupujemo kinesku robu. Koji su nam tražili da menjamo tenderske uslove iz cele Evrope. I da ne bude cena osnovni uslov, pošto je njihova roba mnogo kvalitetnija iz Evrope, pa moramo od njih sve da kupimo. Kad su im bile potrebne srpske pare, tad je bilo pravite tendere, menjajte uslove za tendere da bi evropske firme dobijale pare srpske. A kad je muka i kad je teško, tad nam ni srpske pare ne pomažu, jer i mi nismo tražili za džabe ništa. Verujem u moga brata i prijatelja Xi Jinpinga i verujem u kinesku pomoć. Jedina zemlja koja može da nam pomogne je Kina. A ovo drugo, hvala im mnogo. A verujte mi da ću znati da im se zahvalim. Ovo što sam pred vama govorio su reči jednog predsednika, pristojne i ljubazne.